pomisli koje dobijate su od đavola. I te pomisli vas truju, kvare život. To vam je pomisao, ja vozim i neko me iseče. I onda đavo kaže, no stigli ga, jebi mi moću. I ti izađeš, šta ti hoćeš? I ti si u zatvoru, ili ti on slomio lobanju. I đavo se smeje. Jer ti nisi znao da je to đavola i da ti treba da kažeš na to kad ti on kaže daj stigni ga, da ti kažeš ne prihvatam. Ne prihvatam tu ideju, kolega. Žao mi je, ali taj trik nije prošao. Ili, na primjer, spavate. Legli ste, umorni ste i gore žurka. Ovi gore, i vi kontate sad kad se popnem. Kad se popnem i kad mi prvi koji motori, kad ga zažagam i to neku učupaliju da ponesem, sve đavo tura. I palite, otiđi. Onda đavo kaže, znaš koji je to put da se dešava? I ti, joj, kad ga ufati. I sad, imaju dva puta. Jedan je put, pravo kažeš, palija gore, otvoriš, puhneš ga, onda izlazi 10 pijanih na tebe, gazete, tuku te, ni stepence u stepence te tuku 20 minuta, ti si na intenzivnoj, glava, vaka natekla. Godinama poslije toga vučeš neke bolesti, đavo se smeje. Sve kaže, šta da radimo? Samo sam ti predložio, ti si to uradio, ja sam samo predložio, nisam te ja vuko gore. To je jedan put i drugi put je da se pokrijete, ne morate po glavi, možete doći, tako, i da kažete, Bože, pomozi, daj pameti ovim gore da se smire, ne moraju odmah, ali za jedno 20 minuta, malo tiše bar da bude. I ja vam tvrdim, da bi se on utišao. On bi se utišao. Čak bi sutra sreo tog momka, tog studenta, tu budalu koju si htio da učeš i rekao, komšu, izvini, druže, znaš, žurka, a ti bi rekao, ma nema problema, nisam te ni čuo, nisam ni primetio, palo se ovdje, jeste imali žurku, šta ne? Odjednom ide ljudskost. Mislim, nisam ja, kako da kažem, niti bilo ko od nas, ni više ni manje vredniji u ljudskom smislu. Može neko bude pametniji, neko talentovan, ali vredniji u ljudskom smislu. Upravo se sad vraćam na ono što sam ti pričao. Danas ljudi misle da je njegov život vredniji od mog. I on bi mene eliminisao, burazeru. I misli da je eliminacija mene vrlo važna za njegov prosperitet. Dakle, ta vrsta te neke patologije koja vlada je nešto protiv čega mi moramo da se borimo. I protiv čega je ovo, mislim, da se borimo u smislu jednog ozdravljenja mentalnog. A ozdravljenje mentalno se dešava samo ako ispunjavamo ovakve ciljeve. Dakle, ja želim da pojedinačno svakog čoveka da mu nešto dobro učinim. Eto to. Znači to kad bi sad svi radili, viš, mene sad zanima i on kako reaguje, i ti kako reaguješ. I da vidim, kako da kažem, da vidim da se mi možda nađemo ili složimo oko jedne životne premise koja je ipak ljubav. Pa moramo da poštujemo jedne druge. Stvorivši prvog čoveka, Adama, od zemlje, Bog mu dade životni dah. Postavlja Adama u predivan vrt u Edemu. U vrtu su posebna drveća, uključujući drvo života i drvo poznanja dobra i zla. 4 reke izviraše u Edemu: Fison, Geon, Hidekel i Eufrat. Bog daje Adamu pravilo da može jesti plodove sa svih drveća, osim sa drveta poznanja dobra i zla. Bog tada shvata da čoveku treba saputnik. Nakon što Bog stvori razne životinje i ptice i Adam im da imena, Adam ne pronalazi odgovarajućeg saputnika. Bog zatim stvori ženu, Evu, od Adamovog rebra. Adam i Eva su postali prvi ljudski par i živeli su zajedno u vrtu Edema. Međutim, zmija ih prevari, nagovori ih da probaju plod sa drveta poznanja dobra i zla. Nakon što to urade, oči im se otvore, shvate da su goli i naprave odeću od lišća smokava. Kad čuju Boga kako šeta po vrtu, Adam i Eva se sakriju. Bog poziva Adama i pita ga je li jeo sa zabranjenog drveta. Adam okrivi ženu, a žena okrivi zmiju. Bog kazni zmiju tako da će puzati po stomaku i jesti prašinu. Takođe, stvori neprijateljstvo između potomstva zmije i žene,
a žena će trpeti bolne porođaje. Takođe proklinje zemlju da donosi trnje i korov, a čoveka tako da mora teško da radi da bi preživeo. Na kraju će se čovek vratiti u zemlju iz koje je uzet, jer je prah i u prah će se vratiti. Bog napravi odeću od kože za Adama i Evu, obećavši spasenje kroz Hrista, a zatim ih izagna iz vrta Edema kako ne bi pristupili drvetu života i živeli večno. Heruvim čuva put do drveta života plamenim mačem. Ovo je priča o praroditeljskom grehu, dolasku smrti u stvorenom svetu, ali i o Božjoj ljubavi.